Sam je za ovo vreme, od ovih 15 godina, doživeo određene promene. Mi koji smo nekad postavili temelje samo pre 15 godina, uvek smo verovali u nešto što vidimo i da danas postoji. Mnogo kontakata, mnogo druženja, mnogo prijateljstava, mnogo poslovnih kontakata i mnogo saradnje. Mislim da je to jedna organizacija koju je trebalo napraviti onda, a da se nije onda napravila, trebalo je napraviti u nekom periodu kasnije.